Danas je vrijeme za skrivače. Dugo Šone i Impe nisu igrali skrivače, jel tako Šone, brate moj? Pa tako je majmun, ja brate moj, jest. Odmah bi on mene da vrijeđa, i konjno jedna majmunska, slušajte me ovak ljudi moji. Svi opalite like ako ste jedva čekali skrivače, iako možda želite da onako malo češće snimamo skrivače. Uglavnom, o čemu se radi? Ovo su oni skrivači, Šone, kad mi moramo da postanemo neki predmet, znaš? Prop hunt, nešto tako, slušaj me sad ovako. Glasanje ide za 2 sekunde, mi glasamo koju ćemo mapu igrati. Hajde odaberi kuću. Evo, kuća je dobra mapa, tako da ljudi moji, slušajte me sad ovako. Ovo će biti jako zanimljivo. I ako možda želite da ove skrivače nastavimo snimati, vi opalite 20.000 lajkova i pišite dolu u komentar. Šta je? Biće par dva. Jel se ti skrivaš ili tražiš? Pa da ti je znat. Daj mi rec konjno jedna. Pa neću. Ma, čuj neći, imam još 10 sekundi ljudima, ja se sakrivam tako da idem u nešto da se sakrijem. Evo ja ću da se sakrijem. Može ovako. To je to. Vjerovatno ti tražiš čim ti još nisi ovdje došao. Tako da ljudi moji, evo me, ja se sakrio, vidjet ćemo da li će uspjeti ovaj Šone konj da me nađe ili kogod drugi traži, nemam pojma, pošto ovaj majmun neće da kaže da li on, da li traži ili ne traži. Šta je? Pa ja sam, tražim im, prevrećite odmah, tražim, šalim se. Dobro, šta, pa jel se šališ ili se ne šališ? Šalim se, Borazeo, skrivam se. Aha, i šta si postao? Pa ja sam postao sandvič neki. Sandvič, aha, dobro. Ja evo u kuhnji neki sandvič. Aha, dobro, super, evo ja čekam da nas neko nađeš, one, tako da... Joj, ako me budeš prankovo, ako si ti onaj što traži. Jaj, pa što bi te prankovo, daj mi jedan razlog što bi te prankovo. Pa da ti ja možda kažem šta sam i da me nađeš i da ubiješ, eto tu. Vi buda lijepo, šta ti je konjeno jedno, pa što bi ja tebe nalazio i ubio džaba? Šone, ako se sakrio, onda šuti, bitno je da mi pobjedimo. Imamo znači 2 minute da nas ovi majmuni ne pronađu, ali ja vidim ovdje neke sjene, neko je ovdje unutra. Koli bi mogu. I kremene je neko prošao, sreće ne udar me. Lažiš. Sreća ne udar me, šut, govno umrlo u meni, reku evo ga, nađe me, reku gotovo, endito, finito i to, razumiješ, ali dobro je, ljud, lajkujte video. Da se pomjerim i da postanem nešto drugo, šta bi mogo da postanem ljudima, ojoj. Nemoj s tim pepomiraba, nemoj vi budalaba, halo. Joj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 
ganjaju me. Ganjaju me, evo ja sam postao brži, tako da. Jesi ti taj. Jesu stolca postao? Ja, šut. Vidio sam, teta mene iza tebe. Izgubio me, dobro je. Ljudi moji, slušajte me ovako. Ako nekog pronađemo, mi kliknemo na njeg i ako počne ovako muzika da svira, onda je to taj lik koji se sakrio. I mi moramo da ga dotaknemo da bi pobjedili. Šta je? Tebe reci ovo, ako ti sad tebe pronađu, jel ti onda mene tražiš, jel? Ne, ja onda čekam da ostale pronađe, kontaš. E, dobro je, znaš, ja sam vas stolca odmah tu do tebe. Nemoj da lažeš. Ja sam životam, jel ne, ta s lijeve strane i druga ovamo, što vidiš me. Aha, dobro je, šut. Aj, on je tebe pronašao. On je te, bješ, joj, dotaku te, ja ne mogu da vjerim. Šut tebe nije skonto, ja šta je? Šut, dobro je. Oj, budale, nije kliknuo, ja ne mogu da vjerujem. Inače, ljudi moji, ako nas tri puta, kao što vidite dolu u lijevom ćošku, ako nas tri puta pronađem, da je pronašao, ne mora nas više ni dotaknuti. Ali, ja sad moram da čekam. I oni također imaju, koliko puta smiju nešto da dotaknu. Tako da ako pogriješ nekoliko puta, sandviš da postanem. Pa neću, ovo mi je dobro mjesto, ovdje je već bio kontaž, neće sigurno više ovdje provjeravati. Tako da šut, šta je? Ima neki vrat. Ne, ti si jedini ostoj. Jedini ja, pa to je to, ljud, moj Impe će da pobjedi 3-2-1-0, bravo, ajmo svi GG dole u komentare. Hehe, majmun jedan manjski. Ljudi, halo, pišite obavezno da li želite da nastavimo dalje da snimamo skrivače, najvjerovatnije da ću ja isto snim neki video skrivača. Tako je, znači opalite like i pišite nam dole u komentar. Uglavnom, što ne, slušaj me ovako, za 10 sekundi ide nova runda, novo glasanje mape, slušaj me, sad ćemo da glasamo na grad, može grad. Pa može, zavisi koja mapa bude, sad ćemo... Treća, znači, bukvalno ona sa desne strane. Tako da, ljudi moji, ovi skrivači su mi brutalni, baš mi se sviđaju. Okej, evo ga, 5 glasova za grad. Od toga su dobre su, mislim dobre su. Tako nekako, jed govna, konj, jedna šuti. Pa jed ti govna majmune, jedan majmune. Oj, šo ne ti ja tražimo. Bogat. Ne tražimo, ti se sakrivaš, ali ja tražim. Nema veze, Impe ide da traži, jo kako ću da te pronađem. I hajde mi reci odmah šta si.
Evo resti odmah bandira. Bandera znači 100% nije tako da super odmah znamo šta da ne tražimo. Okej, okay, on se pretvorio u neko auto, sigurno ljudi moje, auto je 100%. Nemoj, neki luster sa mnom traži, ovo je vid bandere, ovo je vid bandere. Evo ga, pronašao sam banderu. To, šta si pronašao? Bandera, boga mi neko bio, tako da hajde da vidimo. Bojetio sam te, ja rekao. Da, auto, da li si možda auto koje, da li si možda, šta bi mogao biti, vidi me kakav sam ljudi moj, uj, autobus. Autobus? Nisi autobus, stan, nešto što je onako sumnjivo, što ne, ovaj auto što se parkirao, jesi li, nisi, oj, ljudi moj, imam još 1, 2, 3, 4, 5 šansi. Da li si možda ovdje nešto? Ovo dvoje ovdje, da li bi to trebalo biti tako, ne znam. Oj, oj. Šta je, Ganja me čovjek. Lažeš? Ganja. Pa šta si? Vidim. Evo nekog, ljudi moj. Oj, to je to, pronašao sam nekog. Gdje je Šane, eno ga tamo kanta za smeće koji, eno ga sad je auto. I vidi ga što se voza. Dođi mi ovamo Šane. I jesi spor. Jel te to pronašao? Joj, dolaze vamo. Dolazi, stan tu, vidi kak išao bram posto, majmune majmunski. Dobro, samo polako ljudi moji. Dobro, tu je negdje Šone, šta je posto, nemam pojma. Dobro, znači pronašli smo ljudi moji i Šone, da. Preostaje još neko, ja imam još dosta šansi, tako da hajmo da vidimo ko bi se gdje mogao sakriti. Impe, znam ja, gdje još da tkažim. Trash bag i 3, ovu neko je drvo. Drvo. Da vidimo. A čet piše, tu dobijaš ti hint. Sa desne strane piše, hiders, disguise, ovaj dobro sakrio, niješ ga naći nikad. Lažeš. Niješ tu posto, bro. Au. Ko bi mogao biti drvo? Znaš što mi je nelogično? Šta je nelogično? Nelogično mi je to, brate moj, ti veći od kula, na primjer. Pa dobro, to su kao autići majmune dan. Možda je ovo neko. Pa dobro, ja majmune skonu. Nije. Eto i taj. Nemoj mi ti govor, jel ovo? Rekao sam ti, sad vidio, vrat se, nađi ga, bajde, tu sam samo rekao. Ne znam, ozbilj. Jaj, znao sam da je ovaj, znao sam. To je to, uhatio sam ga, bravo Impe, legendo, ostao još neko. Smeće. Pa rekao sam ti za onog, malo prvi. Hii, budale, tri put sam kliknuo, ja ne mogu da vjerujem koji sam ja konj. I što sad? Još 30 sekundi imam, Šone, trash bag, znači vreća za smeće, Šone, vreća za smeće. Pa znam, majmune, evo jesu da čovjek dobro sakri, niješ ga nas, nema pojme. E, možda je negdje gore na zgradi, jel tako? Jel da je na zgradi? Pa eto, ajde rećemo da je nešto poput toga. Popni se Impe, da vidimo malo gdje koga na zgradi. Zgrada je baš dobro mjesto da se sakrije. Izgleda nema, joj, još 8 sekundi. Koga da probam da vidim? Znaš kako se dobro sakrio Impe. Nije tu. Eno ga između zgrada, eto ga ide. Ja, eno vidim ga tamo. Ja, nema veze ljudi moji, super. Idemo na rundu broj 3. 4 budalo. 3 konju jedan. 3 majmune jedan. Joj ljudi moji, evo nas na rundi broj 3 i joj šta bi mogo da postanem, ovo je nešto preveliko tako da bilo dobro. Jel ti tražiš, a? Ko traži? Ti? Ne. Ne tražiš? Ne. Lažeš da se i ti sakrivaš? Mhm. Šta si postao? Postao sam, bolje da ne govorim šta sam postao, ali sam postao. Jaj, šta ovo ne može, gdje si Impe? Šuti. Šuti konjno jedna, šuti, ovo je već počelo, ja nisam ni skontu. Vidi ovo se. Šta je? Jao. Aj, zapeo sam Šone. Stvarno počelo. Šone, zapeo sam. Šuti, šta da ti radim? Šone! Mene ću naći prvo. Ja ne mogu da vjerujem, mogli se negdje drugo sakriti da vidimo, mogli postati nešto drugo odavde. Možda ovo, ne mogu, vidi ništa, ne mogu da postanem kad sam upao u ovo govno. Šta je šuti? Šuti, kraj mene. Kraj tebe, aha, joj na kakvu sam ja mjesto, mogu sam i u WC šolju kako ući, ja ne mogu. Joj, jel to ti? Ko? Jesi to ti? Jebote fez. Šta si to postao? Impe. Šta je? Najbus. Kraj! Preživio sam. Preživili. Hajde super, u WC sam otišao ljudi moji, upao u kantu za smeće i preživio, ja ne mogu da vjerujem. Uglavnom, ovdje ćemo mi da stanemo. Ja se nadam da ste vi uživali u ovom videu. Ako jeste, obavezno se pretplatite na moj kanal, pretplatite se na Šonentov kanal, opalite like na ovom videu i mi se vidimo u sljedećoj epizodi. A do tada ljudi moji, lijep pozdrav i čao!